Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Život je 10% onoga što vam se desi, a 90% kako na to reagujete. U večerašnjoj emisiji slušamo dobru muziku, pričamo o modi, slušamo savete terapeuta i upoznajemo se sa pazovačkim biciklistima. Vreme je da naše 193. druženje počne. Dobrodošli. Što više pružaš, više dobijaš. Kreacije koje osvajaju svet. Palanački muzički talenat. Rekreacija i sport. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli! Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Poštovani gledalci, koliko znamo o holističkoj terapiji? Moja je vaša gošća Danijela Sretenović, Bachov praktičar i holistički terapeut. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Evo Danijela, da kažemo za početak i objasnimo gledalcima, šta je to holistički terapeut? Holistički terapeut je neko ko određene disharmonije koje tretira, ja konkretno tretiram emotivno-mentalne blokade, ali može se primeniti na apsolutno sve vrste terapija, gleda nešto iz različitih uglova, znači posmatra određenu disharmoniju na način da ne gleda samo to kao posljedicu, nego gleda put koji je doveo do toga kako je nastala ta disharmonija. Što će reći, ako imate neke strahove, da li su to strahovi koji su se javili sada, da li su to strahovi koji ste imali iskustveno, da li ste strahove negde još od malena vukli u svom okruženju, u načinu vaspitanja itd. Znači, holizam uopšte podrazumeva sveobuhvatno posmatranje određene disharmonije. Eto, to bi bilo najkraće rečeno. Vi ne lečite? Nego samo ukazujem na vama ili već ko ima potrebu za tim, ukazujem na način kako da prevaziđemo određenu neudobnost u životu, ali vi morate aktivno učestvovati u tome. Znači, nisam ja neko ko vas vodi pa kaže ovako ili ovako, nego samo, ja bih to rekla, osvetljava malo jasnije zbog čega je to nastalo i ajde da vidimo kako to da razrešimo. Pratim vaša gostovanja i dosta moj kolega se interesuje za ovu temu holističku i nešto kasnije ćemo reći i o Bachovom, da ste i Bachov praktičar, ali evo, rekli ste nedavno da ne lečite i da je vreme buđenja, da li se budimo? Budimo se, sve više se budimo, sve više ima ljudi koji se ne probude ili se probude kad tad vremenom. Ja bih rekla da se uglavnom svi mi već budimo svako na nekom svom nivou i da nema neprobuđenih, odnosno ima onih koji se više opiru promenama pa su negde tvrdokorno se drže za stari način života koji im baš i ne koristi, ali generalno posmatrajući ja mislim da se sad svi uglavnom budimo. A šta kažu vaša istraživanja sa te koje se eto tako čvrsto drže starom načinu življenja i kada se promene, šta vam kažu? Pa to je zaista divno i zašto nismo pre tako uradili?
Pa neki da, neki ne. Neki prosto smatraju da neke stvari koje su ranije radili, a kojim zaista nisu služile, smatraju da su ipak nekad bile bolje, zašto sam ja to uradio i tako dalje. Ali uglavnom, znači da se vraćaju i starom načinu. Tako je. I da se ništa lepo njima ne dešava, tako, da je tako što da. Je tako. Ali ono što recimo ja primećujem, da okruženje takvih ljudi mnogo pre primete promjene nego oni sami. Ti tako tvrdokorni. A ovi drugi ljudi zaista onako, znate, osjećaju se i kažu mi kao da su spustili neki teret sa leđa veliki, koji su negde nosili, a nisu ni znali zašto ga nose. Koliko nam je potrebno da promenimo svoj način života, razmišljanje? Kod dece to ide mnogo brže, recimo, i rezultati su mnogo, mnogo očitiji. Dajte za kraj. Dajte mi neki primjer sa decom. Pa recimo, najčešće ja u praksi sam imala najčešće strahove. Strahove od, ne znam, mraka, strahove od izlaska iz kuće, strahove od, ne znam, škole i tako dalje. Deca se zaista jako brzo prilagode tim novim promjenama. I onda sam shvatila zašto. Jer mi odrasli negdje imamo veći biološki staž, ajde tako da kažem. Pa se onda negde i više smo imali vremena da kupimo te disharmonije i da ih pakujemo na leđa u odnosu na decu, i nekako su ona, ova deca koja se sad rađaju, otvorenija da negde brže naprave neki iskorak u odnosu na nas. Kako radite sa njima? Šta im savjetujete? Zavisi koja je dob deteta. Uglavnom radim sa tinejdžerima, to je 12, 14, 15 godina. Oni vrlo, vrlo lako i vrlo brzo shvate gdje je, zašto im se to dešava. Kada razložno im objasnite, oni vrlo brzo shvate i vrlo brzo prihvate, lako prihvate. A odrasli? Odrasli teže. Imate ljude, znate kako, kada vi potražite pomoć nekog terapeuta, vi ste već negde napola spremni za neke promjene, znači shvatili ste da vam to što se sad dešava nije negde udobno, nešto vas pritiska, ali imaju, znate kako, napravite neki iskorak pa se vratite pola koraka nazad, pa napravite još jedan, e tako recimo sa odraslima uglavnom ide. Ne ide sa svima, ali većina ide tako da napravi promjenu jednu, pa onda mu valjda treba negde vremena da to negde ustali, da to negde on prihvati da tako ipak je bolje nego ono staro. Tako da sa odraslima ide teže, ali i imate ljude, i to ne mogu reći da su svi sa tako da se opiru promjenama, ali imate ljude koji zaista onako kad je došao, on je čvrsto odlučio da će to da napravi tu promjenu, jer ovo više ovako ne ide kako je do sad, i tu idu onda stvarno munjavitom brzinom uzlaznom putanjom. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, tako, Danijela Sretenović, potom internet stranicu www.holizam.com, da tamo sve lepo pročitaju. Jeste. I ukoliko imaju problem da vam se jave. Naravno, naravno. Napisali ste interesantnu knjigu, ovdje ste nam i donali. Koliko vam je trebalo vremena da je napišete, i sam svoj izdavač, što možda će biti i sa drugom, možda i neće. Da, da. Nije mi trebalo puno vremena, zato što je knjiga nastala kao rezultat mog istraživanja, beleški kroz lični i profesionalni razvoj, tako da sam je u suštini negdje u tim kratkim tekstovima samo sklopila. Vrlo malo mi je trebalo vremena, u smislu 2-3 mjeseca, da to negdje objedinim i da je doradim. Malo je duže išla ta dorada i prerada, ali generalno ne puno vremena mi nije trebalo. Jer nisam uopšte razmišljala kada sam pisala te kratke tekstove i svoje zabeleške da će to jednog dana biti objavljeno u knjizi. Je li ima nešto što ne možete da pomognete? Postoji, naravno. Naravno, i to postoje stvari... Kome ne možete da pomognete? Onome koji čvrsto odlučio da se drži starog. I koji neće da se promeni. Tako je. A zašto ljudi neće da se menjaju? Da bi im bilo bolje? Ne, imate recimo ljude koji negde privlače pažnje. A šta to oni neće da menjaju? Pa recimo, ništa ako ja... Hoće da žive tako kako žive, jeste, i gotovo. Pa evo, daću vam primjer, recimo, ako ja sam negde svojim disharmonijama privukla pažnju okruženja i navikla prvo svoju porodicu pa i druge ljude da negde stalno su mi na usluzi, da stalno slušaju te moje žalopojke i tako dalje. E sad, kad to više nema, da li ću ja imati pažnju njihovu ili ne? To recimo često zna da bude, da ljudi tu uopšte nisu svesni da pažnju u stvari žele da privuku time što im nije dobro.
I onda vi kad nekome ponudite put gde može sam da ide, a da mu ne treba neko okolo, on prosto to ne prihvata, jednostavno ne, lakše mu je i lepše mu je, često se ljudi na to vraćaju. Onda su promjene znaju da budu i bolne u smislu da vi se negde morate suočiti sa stvarima koje vam nisu udobne i to stvarno onda zahtjeva vrijeme da čovjek prihvati da jednostavno primjer radi ti strahovi, vi jednog dana se morate suočiti s njima, možete imati izbor da stalno bežite od njih, ali onda se vraćate na staro, znači i to je recimo razlog. A kako gde... da savladamo recimo, eto, pomenuli ste strah. Strah, prvo je zaista potrebno da se suočimo sa tim, da vidimo, imate, rekla sam, strahove koji su iskustveno, da ste, ne znam, strah od lifta, da se zaglavljivao ili ne znam, već da su vas psi napadali, već ne znam, razno raznih strahova ima. E tu stvarno mora se onda iskustveno proći kroz taj, bukvalno kao da to ponovo proživljavate, da biste tu vibraciju straha negde kao presjekli vrpcu, onako da ona ode. Tu kod takvih velikih negativnih emocija, intenzivnih emocija se uglavnom upotpunjuje terapija sa cvetnim esencijama, sa kapima bahovim ili već postoje kalifornijske i druge cvetne esencije gdje vi sama biljka koju vi unosite vam pomaže da to pamćenje koje u našem informacionom polju postoji, da se polagano briše i zamenjuje novom. Kako ćemo znati koja biljka? Kome odgovara? Pa upravo ne možete znati koja biljka, ne postoji univerzalna biljka, da, ali kombinacija se pravi u individualnom razgovoru. Znači mora se vidjeti upravo sad onaj holizam, mora se vidjeti šta je to dovelo do toga da vi imate taj strah, da li je, koliki je uticaj bio okruženja, vaspitanja, tradicije ili već mjesta gdje jeste ili nije, ili je to samo negdje gdje ste vi sami sebi iz nekog razloga taj strah projektovali. Gdje ćemo naći mjesto istine? Mjesto istine je kod nas, u svakom od nas, u našem srcu, to je fizički naš organ srce, odnosno metafizički osjećaj koji imate, da li vam je udobno ili nije udobno u vašem životu. Sad smo mi ovdje svašta ispričali gledalcima, a kako mi recimo da znamo da smo na pravom putu i ako grešimo, kako da se ispravimo? A da recimo ne možemo nema da dođemo greške do vas. Nema greške. Samo je pitanje vremena, da li ćete, čak i kada vam je, kada mislite da idete pogrešnim putem, to znači da samo možda ćete sporije malo doći do onog pravog, jer svaki naš put, svaki naš pad je u stvari ispravan. Ne možete reći da je nešto neispravno, da je nešto greška. Samo je pitanje kada ćemo osvijestiti da to što mi mislimo da je greška je u stvari put kojim se teže i ređe ide. A zašto bismo to radili ako imamo nešto što je mnogo ugodnije, lagodnije i lepše? Gdje možemo da vas slušamo uskoro? Jeste nešto planirali ovdje u okolini? Ja se nadam da će biti gostovanje, ali sve to informacije kada, gdje i kako će biti objavljene na mojoj Facebook stranici i na sajtu. Šta poručujemo gledalcima? Pa ja bih recimo rekla, pošto primećujem da se mnogo ljudi sad budi, mnogo ljudi teži ka tom lepšem životu, da stvarno jeste do nas i u nama i da prosto se ne okrećemo tome šta uputstvima, šta ko drugi kaže kako treba da živimo, nego samo da oslušnemo naše mjesto istine i stvarno ono po tom osjećaju lagodnosti ili nelagodnosti znamo da li smo na tom ispravnom ili neispravnom. Ako nam zaškripi, tu ste vi. Tako je. Uvijek ste tu. Tako je. Prijatelji naši, mi si vas pozdravljaju, hvala što ste bili moja gošća. Hvala vama. Poslužite se Ivaninim kolačima iz Indije, odlični su, obično sve pojedemo, jako su dobri. Hvala. Hvala lepo što ste bili moja gošća, što smo se upoznali i želim vam sve najbolje. Evo, ja sad na pola zaloge, ali ja sam vama spremila isto jedan poklon. Hvala lepo. Obavezno gledajte emisiju U ritmu grada i slušajte džez. Poštovani gledalci, obuće nikada dosta, pogotovo ženske, vi žene stalno govore da nikada nije dosta obuće, da imaju 300 pari, pa taj 301 fakako bi dobro došao. Magdalena Klašnji, moja vaša gošća, dobro mi došli. Bolje vas našla. Je li to tačno da ženama nikad nije dosta? Jeste, obuće, tačno je, tačno. Ja bih rekao da ženama što šta fali, i šminka, i garderoba, ali nekako najviše cipela. Pa cipela se najviše i troša, a i svaki put moraju da se uklope sa nekom modernom kombinacijom, tako da njih svakako nikad dosta.
Evo vidjeli smo ovdje par vaših cipela, to je vaših ruku delo i tako, i to je sve ručni rad. Jeste, da. Mi pokušavamo trenutno da malo više uvedemo mašinsku proizvodnju, ali to dosta teško ide jer koristimo osjetljive materijale, zahtjevni su modeli za rad, tako da i dalje se držimo najvećim delom ručne izrade. Za sada se radi samo veleprodaja i nekako vam to za sada najviše vama i vašim kolegama odgovara? Pa trenutno to je jedini oblik prodaje koji možemo da se bavimo jer smo preokupirani proizvodnjom. Imamo nekoliko radnji koje od nas kupuju cipele. Za sada najviše radimo za izvoz, ali imamo i dve radnje u Beogradu koje od nas uzimaju modele. Vaši modeli su u Engleskoj, u Francuskoj, u Beogradu. Da, da. Najvećim delom u Francuskoj. Malo, nadamo se da ćemo više raditi za Ameriku i nadamo se da ćemo više raditi i za Srbiju. Šta ste radite? Čizme, ovdje vidimo sandale? Kompletan ženski program. To su malo ovako elegantnije cipele koje nisu baš za svaki dan, ali su za svaku priliku, da tako kažem. Talentovani ste, vi ste u stvari scenski kostimograf i ako iz prve niste položili da, prijem. Da. To se zapravo dosta srećno sve razvilo zato što sam ja te godine kada sam pala prijemnu upisala dizajn obuće i eto kasnije zajedno sa scenskim kostimom i dalje radim dizajn obuće. Šta vašu obuću izdvaja od ostalih? Od ostale obuće? Mislim da je to što sam ja jedan od dizajnera koji je zapravo školovani dizajner obuće. To mi daje dosta veliku prednost u samom procesu izrade jer mogu da se igram i radim dosta zahtevnu obuću. Ne moram da se oslanjam na to šta je fabrika spremna da mi pruži, već mogu da nađem neki drugačiji način da tu cipelu proizvedem. I mislim da mi pruža isto veliku prednost to što sam zapravo kostimograf. I onda kada dizajniram cipele, koliko god da su šarene, zapravo mogu da ih napravim da budu nosive. Jer imam ideju i sliku o tome kako bi odrevna kombinacija mogla da se nosi uz njih. Interesantna je ta ciklama. John. Da, vidite, to se tako slučajno zadržalo, ali od jedne skice je profunkcionisalo na svim modelima i tako je to postalo jedan zaštitni znak. Imate i vi interesantne čizme na sebi, to smo se namjerno dogovorili da se vidi kako izgleda i jedna i druga. Je li obuća skupa, obzirom da je to sve ručni rad, je li to naše žene mogu sebi da priušte? Mogu. Naravno, to nije obuća koja je jeftina, ali ne može, ali je za ovakvu klasu obuće dosta jeftina i mi se trudimo da napravimo cipelu koja je za normalne i realne žene. Naravno, opet svakako savjetujemo da za neku obuću koja će biti sezonska ili koja je modni trend, u trenutku je bolje da kupuju na sniženju, ali naše cipele se nose minimum 10 godina dok se ne raspadnu, tako da je to jedna dobra investicija. Dosta je klasičan oblik, dosta je klasičan dizajn i nema nikakvu obelešku vremena u kome su napravljene, tako da su mogli da budu od pre 20 godina ili mogli su da budu za 20 godina. Kada je materijal u pitanju, koža, je li tako? Sve koža, italijanska koža, džon može biti kožni ili gumeni, sada smo uveli gumeni džon, ali dalje to nisu cipele za kišu, nisu cipele za teške vremenske uslove, to su ovako malo, da kažemo, osjetljivije cipele o kojima treba da vodite računa kad ih nosite. Jer žene mogu neki detalj po naručbini da naruče, poruče, da kažu da hoće ovako ili onako? Ili, mislim, vrlo rado ako smo u mogućnosti. Često se dešava da... Da žene malo preteruju? Ne, nije. Zaista imamo divne iskustva, imamo i sreće sa svima koji su od nas poručivali cipele i koji su nas kontaktirali za neke specijalne prilike. Jer nama se obraćaju zato što žele da uzmu od nas nešto što sam ja dizajnirala, tako da ako žele da rade nešto svoje, mogu, ima dosta majstora koje rade cipele po želji. Tako da nikada se nije desilo da mi se neko obratio sa nekom željom koja mi se nije dopadala. Imala sam zaista sreće da su to bila rješenja koja su za mene bila interesantna, jer smo kroz razgovor došli do nekih novih boja, nekih novih modela. Dosta modela za venčanje sam uradila, jer su moje cipele vrlo udobne, iako u pitanju visoka štikla. Ima različitih visina i to je dosta zahtevno i zahvalno kada je u pitanju svadba, jer veliki broj sati treba da provedete, a da izgledate lepo. I da vam je udobno. I da vam je udobno, da.
Rekli smo da je to u ciklama, ali evo vidim i ljubičasta, i zelena, i siva. Ne, boje zaista ima mnogo i mislim da je u tome stvar, ako je dobar model, onda će biti dobar i u drugim bojama. Radimo i crne modele, samo što ono što se trudim je da zadržimo, to je taj ciklamađon. Ne bih voljela da ga menjamo i to je ono od čega ne odstupamo. Ali postoji neki modni trend da se sandale nosi samo svečano, da se čizme nosi paradno, radno ili to zavisi od žene? Pa zaista zavisi od žene. Sada malo već posljednjih 10 godina postoji taj trend da sve sa svime može, tako da je to dosta zahvalno jer možete nositi i običan duks, a dole ili patike ili neku svečanu sandalu i obrnuto neko svečanu haljinu, a dole patike. Danas je takav trend da je sve dozvoljeno, samo je bitno da nosite ono što se vama zapravo dopada. Gdje će vam to jedino dobro istajati. A boje kada su u pitanju ili ih usklađujemo kao nekada, cipela i tašna? I sa tim se možemo igrati. Mislim da više ne. Jer sada su eto moderni ti rančevi koji opet dosta i odskaču i ne znam, puni cirkona, zlatni ovakvi, onakvi. Mislim da je više stvar da treba da pametno kupujemo i da kupujemo stvari koje ćemo nositi. Jer najskuplja je stvar koja stoji u ormaru ili u polici. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, gdje još možemo da vas pronađemo, nađemo, dođemo, poručimo? Najbolje preko Facebook stranice, jer tu najčešće smo i prisutni, Magdalena K se zove stranica. I sajt postoji, ali opet zbog tehničkih razloga ne možemo tako često da ga updateujemo. Koristimo Facebook više kao neki blog i kao direktan kontakt. Sam studio se nalazi u Zemunu. To je možda najzgodnije mjesto za bilo koga ko bi želeo da dođe. Opet preko Facebooka je najzgodnije da zakažemo. Imam divan tim saradnika koji sa mnom rade, tako da mislim da je sve sada dobro. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala vam. Probajte varene kolače iz Inđije. Naše prijatelje emisije vas pozdravljaju. Želim vam svako dobro i dođite mi opet. Hvala, vrlo rado. To je ta vest. Uvijek počinje u 6. Da, poštovani gledalci, uživali smo uz spot, najnoviji spot mog i vašeg gosta, u pitanju je Stefan Sretenović i nije slučajno, dobro mi došao. Bolje vas našao, veliki pozdrav vaših gledalca. Nije ništa slučajno kod tebe u životu. Ništa. Gledalci kada ukucaju tvoje ime i prezime na YouTube-u, svašta mogu tamo lepo da slušaju, kaveri su u pitanju. Znači, tako je u stvari i krenulo. Tako je, pa moja karijera je to krenula od nekih kavera, obrada i nekih mojih ideja koje sam ubacivao u neke već postojeće hitove. Pa sam nadam da je publika to lijepo prihvatila. Talentovan si, samo ti je 21 godina, u stvari tek ćeš da je napuniš, da. Lepo pevaš, mislim da će se gledalci sa mnom složiti, ili neko u porodici peva? Nije, čudno, ali nije, ja sam jedini od svih u svojoj porodici. Hoćemo malo o novoj pesmi koje je radio. Što se tiče same pesme, tekst je pisao Dušan Bačić, čovjek koji je napisao dosta hitova za naše poznate pevače, Sašu Kovačevića, Milicu Turović, Severinu, tako dalje. Muzika je grčka, Aris Kilostatis, ako nisam pogrešio, je autor muzike, a spot je sniman na dve lokacije u Beogradu, u hotelu Majdan i na Zlatiboru, i sve se to odigravalo u Toxi produkciji. Kako si prihvaćen od starijih kolega? Jako je puno vas, mladih pevača koji nekako sad kreće, evo imamo i zvezde i jedne i druge, i zvezdice i... Tako je. Pa nije se lako izdvojiti, jer je stvarno dosta talentovanih ljudi imamo u našoj zemlji, ali ja se nadam da sam uspio nekako malo da se izdvojim, a od starijih kolega, kada pričam sa njima, gledam da izvučem što više savjeta i što više poruka izvučem kako bih uspio da se izdvojim malo. Šta voliš da pevaš inače, pa, da slušaš od muzike? Moj neki žanr je pop, zabavna muzika. Da li će u tom smjeru ići možda i sljedeća pesma? Tako je, pa u bližoj budućnosti planiram još jednu pesmu u kojoj je možda malo brže od ove, neki letnji hit, pa ćemo vidjeti, ali to ne smijem više da prognoziram, pardon, jer slagao sam dovoljno za premijeru, tako da sačekat ću da još uvijek se mi potvrdi. Sviraš harmoniku i klavijature, srednja muzička, ali tako? Završio sam nižu muzičku, svirao sam harmoniku u odsjeku Jasenke Todorović. Pa sam onda vanredno, pored svoje gimnazije, krenuo u srednju muzičku školu u Smederevu, ali nažalost zbog malo sada više obaveza na fakultetu, to sam morao da prekinem posle druge godine, ali ja se nadam da ću kad tad nastaviti to izvršiti. Informatika je u pitanju. Tako je, tako. Kako to, kompjuter i muzika? Pa ne, meni nekako, uvijek me zanimalo malo ta muzička produkcija i sve to, ali do sad kako tehnologija napreduje, moramo da idemo u toku sa njom.
Tako da, eto, volim računare, volim sve što je vezano za tehnologiju, tako da, eto, povezan sam te dve ljubavi, i muziku i tehnologiju. Jel radiš, jel ima posla? Radim, a sad, kako su ovi pravnici, malo smo, kao i sve moje kolege, malo više radili, tako da, u narednom periodu se družim sa publikom u Italiji, u Piacenzi gradu, u Lugano, u Švajcarskoj, i tako da, to su neki prvi planovi da će se pojaviti. Povedi malo i nas, eto, nikad sam bio u Italiji, je li lepo, kako se tebi... Jeste, tamo ima dosta naših ljudi koji me uvek lepo prihvate, kao i sve naše ljude koji tamo ode da gostaju, tako da svaki put jedan čekam da vam tamo. Italijanke? Lepo, ali naše su najlepše. Dobro, lepo si se toga dosedio, ne daš se prevariti. Svaka ti je na mestu. Dobro, čuli smo eto šta voliš, šta ne voliš, samo ti je 21 godina, nije to baš tako ni lako, kažem da pa kada nije, se krene u tako, te muzičke vode. Pa nije nešto kada malo i studirate kao ja, tako da organizacija sve se može, ali najde naravno period kada se skupe obaveze pa je malo klizao, ali dobro, sve se to da izgurati. Gde možemo da te gledamo, slušamo, a kad nisi u inostranstvu, jel si negde? Pa sada u narednih mjesec dana sam uglavnom van Srbije. Ali... Smederevska Palanka je u pitanju, je li tako? Tamo si da, rođen? Da, tu sam rođen, sada živim u Beogradu, tamo studiram, ali rođen sam u Smederevskoj Palanci. Ako nisi u Beogradu, kažu da bolje i da te nema. Nekako je... Pa tu je nekako centar dešavanja svega. Pa... I dalje medija sresa. Jeste. Stefane, hvala lepo što si bio moj gost. Hvala, nadamo se novom spotu. Jel, znamo da je sve skupo, jel, razmišljaš i o tome, trebalo je sve to platiti, spot, pa jeste, muziku, pesmu. Dosta ulaganja ima, ali se naravno sve to isplati, naročito kad uložite nešto što volite, tako da uopšte ne želite to. Hvala lepo što ste bili moj gost. Hvala vam. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala puno. Dođi mi opet. Hoću. Ja sam Zoran Pazova i uživajte u emisiji U ritmu Modlija. Pardon, ja sam Zoran Modli i uživajte u emisiji U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, da li biste voljeli da postanete biciklista? U Staroj Pazovi postoji udruženje biciklista, moj vaš gost Nemanja Petković. Dobro mi je došao. Dobar večer. Jesi dobro? Nikad bolje. To je tvoja radna uniforma, je li tako? Pa može se tako. U tome se vozi bicikl. Evo ja imam kacigu, ja imam šlem, gornji deo uniforme. Da skrenemo pažnju svima koji voze i motore i bicikle, da bez naravno, kacige... I bez svetala. Ima dosta, viđamo biciklista po prvenstveno po opštini Stara Pazova koji nisu obeleženi, što je jako nebezbedno, pogotovo i sad zimskim uslovima kada noć mnogo, mnogo rano pada i kasnije se tek smrkava. Ipak možda oni vide put, ali drugih ne vide. Jeste li bezbedni na putu? Koliko uopšte biciklista može da bude bezbedan? Na bilo kom putu? Pa moram reći, dosta naši vozači paze na bicikliste u zadnje vreme. Popravila se situacija nego što je bila pre par godina. I dalje to malo onako varira, ali... Ja ovdje vidim ovo tvoj bicikl, ti si ga doneo. To meni lepo izgleda, da li je on sad nešto modern ili nije. Bitno da je dobar tebi ili tako i da naravno je bezbedan na putu. Da nam naravno kažeš nešto o tom tvom biciklu. Pa u pitanju je Drozigir Trekker bicikl namenjen za duža putovanja. Tako da mehanički je potpuno ispravo što je bitno da vas ne ostavi negde daleko od kuće i... Imaš tu vodu, obavezno jer vodu. Moraš da imaš i prateću opremu, za ne daj Bože, pukne guma. Naravno, pukne guma, pukne lanac, to sve neki kvarovi koji su uobičajeni, koji se dešavaju na drumu, tako da poželjno imate odgovarajući alat, odgovarajući opremu, to zameniti. Ne biste baš želeli da prekidate putovanje zbog nekog smešnog kvara. Samo desetak biciklista za sada u Staroj Pazovi, zašto? Tako je, pa nas desetak je najviše angažovano. Dok ima još možda toliko, ali nisu toliko zagriženi još uvijek biciklizmu. Naravno, promovišemo i te mini vožnje, želimo da približimo biciklizam stanovnicima Stare Pazove i da ljudi malo više češće koriste biciklo nego kola, na primjer, kao prevozno sredstvo, jer naravno mnogo je zdravije, mnogo je preporučljivo, čak i dobro i za liniju. Evo, pozdravljamo sve tvoje drugare koji su članovi pazovačkih biciklista, 24. godine, a... Sa 8 godina si počeo, tako koliko sam razumio? Ne, pre 8 godina. Pre 8 godina. Sa 15 godina sam počeo zbiljnije da vozim. Znači, u pitanju su duže ture i avanture. Gde si sve do sada? Gde ste sve bili do sada? Gde smo sve bili? Pa da počnemo, bio sam u Italiji 2013. godine. Bili su u Tari, Rumuniji. Bili smo u Francuskoj prošle godine i društvo je vozilo Jadransku rutu
do Ljubljane vozom, dalje Ljubljana, Trst, pa sve do Bara biciklima. I moram reći, jedna prelepa avantura koju možete vidjeti na YouTube-u pod tekstom Bazovački biciklisti, Jadranska tura biciklom. Najavljujemo i april mjesec, mini vožnje. Tako je, u aprilu mjesecu ćemo započeti opet sa mini vožnjama koje su počele prošle godine. Tako da isto, jedan lagan tempo, porodično druženje, vožnica svake prve nedelje u mjesecu. Svi oni koji žele da voze bicikli, da se druže sa vama, mogu naravno, da vas potruže na Facebook stranici. Tako je, Pazovački biciklisti, svi su dobrodošli, svi ljudi dobre volje, naravno, kogod želi da vozi. Uslov da moramo da imamo bicikl. Svoj bicikl. Tako, za početak bicikl. Svi smo mi počeli samo sa biciklom. Jel treba to da bude neki poseban kao ovaj tvoj, mislim, ili... Bitno je da odgovara. Znači da je bezbedan na putu. Tako, da ima prednje belo, zadnje crveno svetlo i ispravne kočice. Šta smo još rekli da opreme treba? Trebalo bi da imamo opreme kaciga? Trebalo bi imati kacigu i vodu. Voda je jedna od najbitnijih stvari, pogotovo u leti kad se vozi zbog velikih vrućina i... To je to. Kakvi su naši putevi kada su bicikliste u pitanju? Iskreno, haos. O čemu treba voditi računa kada smo? Prvenstveno rupama i moramo voditi računa i u drugim učesnicima kao što su pešaci, kao biciklisti isto tako. Jer pojavljuju se neki koji ne mare za druge, pojavljuju stari ljudi koji voze bicikle na međugradskim putevima i prosto nisu odgovorni. Gdje ti je do sada bilo najlepše kada si vozio bicikli? Ima mnogo destinacija. Naprimjer, Srbija je sama po sebi prelepa zemlja. Kad zađem malo južnije, više od 100 km od Beograda, mirno je, opuštena atmosfera, skroz šta više biciklisti se poštuju. I dalje je bilo lepo u Francuskoj. Taj maraton smo vozili Paris-Brest-Paris, tamo isto predeli su prelepi. Kultura je na jako visokom nivou, čak su i meštani. Francuzi ko Francuzi vole bicikliste. I meštani su uvijek bili tu i da uruče i vodu, hranu, smeštaj ako nekome treba prenoćište. Jeste tako nešto dešava i kod nas ili samo inostranstvo? Dešava se dole opet po selima kad vide bicikliste da su došli, na primjer, iz Stare Pazove. Uvijek hoće da ugoste, da pomognu ako nešto treba. Dobro, oni ne znaju dakle ste vi. Doduše pa kažete ili tako, pitaju dakle ste. Desi se da zustave, pitaju dakle ste, momci. Vidi se, nismo koliko dana putujete. Zainteresovani su dosta. Dosta ih zanima, čudno im je malo kad nas vide, pa pogotovo prije kad su vozili Đerdap u Majdanpeku isto bilo, bicikli su došli kod nas. Ipak je tamo istočna Srbija, napuštena je dosta. Zima, leto, to je uniforma? Dobro, letnje ide malo lakše, malo laganije, uniforma, opuštenija, dok zimi, sad su još i minusi, tako da trebamo se oblačiti slevito. Sunce, kiša, sneg? Ne postoje loše vreme, samo loša oprema. Pozdravljamo sve one koji su zainteresovani da budu biciklisti, da se jave jedna devojka ili tako je, za sada nešto, za devojke sada je biciklizam baš nešto. Kod nas u Srbiji slabo. Imamo dobre devojke koje voze trke, koje voze profesore šampionata, ali trenutno pazu imamo dve devojke. Jeste vi takmičite negde, jeste pokušali, jel vas to zanima ili ne? Pa imamo dvojicu kolega koji se bave šumskim biciklizmom i voze takmičenje po Fruškoj gori, Avali i Kosmaju. I to je, na primjer, za sad to. Ali ovako ništa ozbiljnije nismo. Uglavnom smo avanturisti. Pozdravljamo tvoje drugare, avanturiste. Hvala. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala što si bio moj gost. Hvala vam na pozivu. I kada budete negdje opet bili, svrati da lepo pričamo, posluži se Ivaninim kolačima. Ivan, odlično. I pozdravljaju sve drugare. Naravno, hoću. Hvala lepo. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mjesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli!
Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Nesreća oblikuje čoveka i prisiljava ga da upozna samoga sebe, rekao je Goethe. Gledamo se za 7 dana, tačnije 25. januara u 18 časova. Pričat ćemo o sportu, psihologiji i još nekim temama. Razlog više da budete sa nama. Ništa se ne zaboravlja sporije od uvrede, a ništa brže od dobročinstva. Uzdravlje i svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.